Dobar vam dan. Kanal Bakine kuhinje, dobro došli. Danas idemo sa jednim starinskim receptom, ali malo ćemo ga poboljšati, što se kaže. A na ukusu vidjet ćete zaista jako dobro. Prije što bilo šta uradite, jedan pleh. Četvrtasti možete pleh od redne ako vam je manji. Podmažite uljem, ali nakon poprično podmažite uljem. I uključite redno odmah na 200 stepeni, možete i na 220 i stavite ovo da vam se greje dok vi napravite znači testo. Ulje baš mora, što se kaže, da zapuši malo. Recept je jako, jako jednostavan. Da ne može biti jednostavniji. Znači, zaista ne može jednostavniji da bude. U jednu činiju, sada sam baš uzela svež sir, da ćemo da stavimo. Budite obazivi kad kupujete sir, bolje ga kupite od neke mlekare. Ipak tamo idu inspekcije i kontrolišu koliko toliko. Idu letnji dan i to je toliko puno bakterija sad da je to katastrofa. Evo, tu ima negdje oko 100-150 grama sira. Nema više od 100 grama. I tu ćemo dodati dva jaja. Znači, pravit ćemo slanu stvar. Slanu, jednu pitu, ali nije to ni pita. Ne znam kako bi je nazvala. Ovo se zove, nekad je to moja baka zvala bazlamača. Danas se zove razljevuša. A ja je zovem lenja palačinka. E, pa sad vi odlučite kako ćete je nazvati. U drugu činiju stavimo još dva jaja. Ovdje u sir možete staviti i jedno jaje. Nije moranje baš dva. Malo je pala cena jajima, baš su bili podigline 2 dinara, baš je bilo previše. Sad će koke toplo vreme, svjetlost i toplota utiču da koke nose. Idemo, razmutili smo 2 jaja, dodajemo malo soli. Dodat ćemo 50 ml ulja, ali tu bi trebalo, ali ja ću dodati malo manje. Zatim dodajemo 200 ml mlijeka. Imam 4-5 ovakvih lončića. Koliko mi to lončići dobro služe za tako mere. U to dodajemo. Znači, dodali smo 200 ml mlijeka. U tako isto lonče dodajemo toliko brašna. Znači, 200 i još pola lončeta. Znači, 1,5 lonče. Tu se ne dodaje ni prašak za pecivo, ni kvasac, ništa. Zamesi se malo gušće nego za palačinke. I samo testo. Još malo ćemo dodati mlijeka.
Pravit ćemo, znači, sa 300 ml mlijeka i još pola brašna. E, ukupno, znači, 300 ml mlijeka i dva lončita brašna. Nadam se da ste razumjeli. Žičica trafostanica. Jako dobre žice, meni su bar jako dobre. Svi pamte kako je dobila ta žičica naziv trafostanica. Koji su davno normalno sa bakom na kanalu. Evo, kao što vidite, ulje nam cvrči. Već se uhvatilo malo. I sad ćemo ubaciti pomalo sir i jaja. Vraćamo u rednu da ispečemo. Potrebno je negdje oko 30 do 35 minuta na jedno 220 stepeni. Pozdrav, dragi moji, dobar vam dan. A, kako dobar recept za čas. Ovo vam treba 30 minuta. Sve neke recepti na brzak. Tako i treba. Ne treba čovjek da se muči sa ne znam. Kako je ovo dobro mekano, fino. Bravo. Baš mi se dopada. Eto mi je jedan lep predlog. Da napravim ti dole pušinu. To je to. Jau. Fantazija. Fantazija ukusa. Baš je dobro. Probajte, dragi moji. Probajte obavezno. Duše moje. Negde se ovo zove i bazlamača. Negde je razlebuša. Zašto? Zato što se razliba. Negde se zove lenja palačinka, a ja je zovem palačinka sa sirom. Može biti i lenje palačinka, ajde, zato što se ne, tamo ne peku palačinke, nego samo je trusneš i nek se peče sama. Da. Baš je lepo. Ako je pečete ovo kruglom, ovi krajevi, mogu da vam se nadignu skroz do gore, diviće. Mnogo lepo izgleda. Vrhunsko. To je predlog da napravite sebi, kažem, jednu lepu užinu, na brzaka, vrlo jeftino, jednostavno i eto. Ljubim vas, dragi moji. Molite se Bogu da nas Bog spasi i podari nam da budemo samo zdravi. Tebi se, Bože, molim. Samo zdravlja i spasi nas od nevolja. Hvala vam na gledanju. Čekam vas ujutru na isto mesto u isto vreme. Nadam se da ste zadovoljni. Ako niste, vi me čekajte ponovo, možda bude nešto po vašem izboru. Ali verujte mi da je dobro. To je to. Duše bakine, čuvajte se. Budite im srećni, zdravi i veseli. To je najvažnije. I
učinite uvek svakog dana neko dobro delo i za vas. Ako ništa drugo, skujete neki dobar ručak vaše porodice. I to je dobro delo. Prehranili ste ga taj dan. Hvala. Idemo i reka da ručamo. A ovo ćemo ostaviti večeras, odnosno popodne za uši. Teško mi da se rastanem, mogla bi da pričam sa vama do sutra, ali odužit će se.